Ovo je najnovija publikacija Naprednog kluba i za nas je ova 2018. godina veoma značajna jer je naša organizacija doživela značajan rast. Pored današnjeg izveštaja o stanju slobode medija, u januaru smo predstavili izveštaj o stanju demokratije u Republici Srbiji i ove godine je 10. jubilarno izdanje izveštaja o političkim pravima srpskog naroda u regionu koje ćemo tradicionalno objaviti u avgustu. Pred vama je jedan od mnogobrojnih izveštaja o stanju slobode medija u Republici Srbiji. Mi međutim verujemo da je ovo format koji je unekoliko drugačiji, zato što većina izveštaja koje smo imali prilike da čitamo i da na njima utemeljimo naše istraživanja i našu analizu, polaze od toga da je Srbija demokratska država i da u njoj demokratske ustanove funkcionišu. Nažalost, ova godina, ja bih rekao, ima veliki značaj, negativan značaj, zato što je upravo ove godine došlo do sada najveće erozije državnih ustanova koje su posvećene odbrani demokratije i koje su posvećene održanju i očuvanju slobode medija. Sadašnji predsjednik Republike je svojevremeno, govoreći o svojim političkim protivnicima, rekao kako to što nekako za sebe kaže da je demokrata ili da je evropljanin, da je slobodoman, ne mora značiti da on to i jeste. I onda je spomenuo svog sina, koji prema njegovim rečima nije imao talenta za crtanje, koji bi nacrtao neku figuru, pa onda ispod napisao kojim, da bi oni koji gledaju znali šta je autor hteo da kaže. E sada, isto to može se primeni na ustanove, čak i državne, nažalost, na nezavisne ustanove koje treba da brane slobode medija i na medije, posebno na javne servise u Srbiji. Dakle, to što se kaže da su one slobodne, to ne znači da jesu. I sve naše analize i većina, velika većina analize na kojima smo zasnovali ovo što pišemo u ovom izveštaju, govore upravo suprotno. Šta se to dogodilo tokom prethodne godine? Dakle, mi smo imali tokom 90. godina jedno razdoblje u kome su se mešali jedan potpuno razoren totalitarni poredak koji je obezvređen još 80. godina i nekakva rudimentarna demokratizacija do koje je došlo u celoj Evropi krajem 80. i početkom 90. godina. I vrlo često Miloševićev režim je samo fiktivno se zalagao za neka rešenja. Vrlo često Miloševićev režim je povremeno insistirao na nekim idejama i nekim konceptima koji su bili zastareli, a suštinski u zemlji je polako se razvijalo nekakvo tržište. Neuređeno, stihino, neregulisano, ali razvijalo se tržište. I ono što je bilo posebno bolno za sve nas, to je u zemlji koja je bila pod sankcijama međunarodnim, u zemlji koja je imala ratno okruženje, u zemlji koja je bila i sama u ratu, i zvanično i nezvanično, tokom skoro 8 godina, s manjim prekidima, u toj zemlji povremeno bi režim, odnosno vlast, koji vladaju na osnovama ustavnosti, i to ustavnosti stvaranoj i građenoj po uzoru na Četvrtu Francusku republiku, oni bi onda pokušali da primene nekakvu silu prema medijima. I mi se sećamo da je to bilo gotovo bolno. Dakle, vode ulazilo u koaksijalne kable, otimane su opreme raznih televizija koje su bile nezavisne. Onaj koji je bio nezavisan morao je da se obrati ili tadašnjem nesređenom ekonomskom tržištu ili da pokuša od inostranstva da dobije pomoć. Ti iz inostranstva koji su pomagali vrlo često su neposredno pre ili posle učestvovali u nekim vojnim aktivnostima protiv delova ili čitavog srpskog naroda. Dakle, to je bilo bolno. Dešavalo se da novinari budu uhapšeni, dešavalo da ih progone sudski. Donošen je bio jedan zakon koji formalno nije bio protiv ustava, ali realno je bio duboko protiv same ideje ustavnosti. I onda u takvim uslovima ljudi su bili nezadovoljni. Dešavalo se, kao što je slučaj bio sa Slavkom Čuruvijom, da novinar bude i ubijen. Bilo nekoliko takvih slučajeva. Međutim, postojale su dve strane i postojala je nada da će u Srbiji
u sa izgradnjom demokratije biti oslobođeni i mediji. Kada su došle demokratske vlasti na čelo Srbije, mi smo uspeli da unesemo brojna rešenja sa zapada, ali vrlo često ljudi koji su demokratizovali Srbiju nisu delili ideale slobode i demokratije. Pa smo tako videli da neki ljudi koji su posle iz demokratskog bloka pretrčali sada u naprednjački, su vrlo brzo aktivirali neke paradržavne, privatne televizije, medije, vrlo brzo su i sami počeli da manipulišu zakonima. Međutim, uprkos tome što naravno nema demokratije bez istinskih demokrata, ipak je do 2014. 15. godine Srbija dominantno imala prvo javne servise koji su bili otvoreni za opoziciju, potom imala je nekakvo medijsko tržište koje je makar i formalno bilo slobodno, istina ono ni tada nije regulisano u njemu i tada su funkcionisali određeni monopoli, država nije sprovela na pravi način privatizaciju u medijima, država se nije povukla iz uprave medijima, država i njoj srodni tajkuni su učestvovali u rukovođenju medijima i brojne afere, pre svega finansijske, vezane su za privatizaciju medija upravo u vreme demokratskih vlasti. I tada su, nažalost, napravljeni temelji onoga u čemu sada žiju. Međutim, 2012. godine, kada je vlada SNS došla na vlast, tadašnja savjetnica predsjednika Republike, gospođa Pak, je rekla kako je jedan od prvih ciljeva biće regulisanje slobode medija. I glavna zamerka je bila na one zloglasne izmene i dopune zakona o informisanju, kada je, kao što se sećate, jedva uspela vladajuća većina da skupi dovoljno glasova za te izmene. To je navodno zakon koji je rađen protiv, odnosno izmene zakona koji su rađene protiv Kurira, koji je bio u sukobu sa delom tadašnje vladajuće koalicije sa Ujedinjenim regionima Srbije Mlađana Dinkića. I kao što znate, u to vreme SPS je odbio da glasa za te promene zakona, tvrdeći da su jednom napravili grešku 98. godine, neće napraviti drugi put i tako dalje. Te izmene i dopune zakona koji su naišli na kritiku i Udruženja novinara Srbije i Nezavisno udruženja novinara Srbije nisu nikada primenjeni. Ali sve to je bio jedan, da kažem, jedna breša, jedna noga u vratima da se izvrši reautoritatizacija medija. Dakle, da se ponovo vratimo na one u onu situaciju u kojoj smo bili u doba Miloševića, sa tom razlikom, što opet kažem, u doba Miloševića, Miloševićev režim nije imao ambicije, možda nije ni mogao, ali nije pokazivao ambicije da zagospodari takozvanim privatnim, i mi smo ovde uneli i u izveštaju o demokratiji, paradržavnim medijima. Dakle, Milošević je pomagao i Miloševićev režim je pomagao uspon određenih medija, određeni medijski magnati su bili vrlo bliski Miloševiću, ali osim vrlo blagog i, moram da kažem, otvorenog učešća u kampanjama na strani jugoslovenske levice i na strani SPS-a, ti mediji nisu sistematski preuzeli ulogu RTS. RTS je svojom režimskom kampanjom sebe tokom 90. godina obrukao pred građanima. Dakle, politika je pala na istorijski minimum čitalaca, RTS je bio neomiljen i tako dalje. Sada ove nove vlasti napravili su jedan korak napred, pa sprovode svoju kampanju preko privatnih paradržavnih medija. Mi ovde navodimo, a bilo bi dobro da to neka nevladina organizacija ili neka ustanova koja se više bavi finansijskim pitanjima i pitanjima korupcije, mi nismo za to dovoljno stručni, nismo imali dovoljno stručne ljude. Se recimo analizira kako funkcionišu recimo davanja za države, za medije koji su privatni. Kako funkcioniše recimo pitanje reklamiranja državnih ustanova javnih preduzeća u medijima. Kako je moguće da neka javna preduzeća koja nemaju konkurenciju moraju da se reklamiraju i da milione i milione dinara investiraju u privatne medije koji sasvim slučajno svi podržavaju vlast. I mi smo došli do toga da uoči predsjedničkih izbora prošle godine velika većina štampanih medija bude u potpunosti naklonjena ne vladi, nego jednom čoveku i partiji koja ga podržava. Velike novine koje su ranije bile poznate kao privatne i nezavisne su uglavnom zauzeli neutralni stav, s tim što se zna da u ključnim trenucima za kampanju Aleksandra Vučića i njegovih saveznika oni ili ne govore ili govore njima u prilog, tačnije podržavaju njihove te uglavnom privatne i paradržavne medije koji sprovode najcrnju kampanju protiv njihovih protivnika.
I imamo jednu novinu samo koja je opoziciona i ne možemo kažemo da je nezavisna, ali je opoziciona. Kada je reč o elektronskim medijima, mi smo došli u poziciju da većina onih medija koji imaju takozvanu nacionalnu pokrivenost, odnosno koji su sad i kablovski, ali koji su moćni, veliki državni, veliki mediji na teritoriji Republike Srbije, su potpuno naklonjeni vlasti Aleksandra Vučića. Neki od njih, kao što su Radio Televizija Pink i Televizija Happy, funkcionišu kao neka vrsta ispostave vladajućih stranaka. Na drugoj strani, javni servis je, kao i ustanove koje treba se bave slobodom i ravnopravnošću medija, je potpuno prestao da se bavi svojim poslom. Dakle, on je neprekidno u jednoj funkcionerskoj kampanji, ne grdi opoziciju, ali je ne pušta. I dovoljno je pomenuti, mi smo pomenuli to u izveštaju, hajde da uporedimo recimo koliko je u razdoblju od 4 godine tokom vladavine demokratskih stranaka u emisijama Radio Televizije Srbije bio Aleksandar Vučić, a koliko u toku proteklih godina sve vođe opozicije zajedno. I mi ćemo doći do zaključka da je Aleksandar Vučić bio više, kao generalni sekretar jedne stranke, kao kasnije potpredsednik jedne stranke, bio više na javnom servisu, da kažemo javnim servisima, RTS-u i RTV-u, nego što su sve vođe opozicije u proteklih 4 godine. Pa i kad ih pozovu, pozovu ih tako da ih posvađaju. Pozovu ih tako da ih prikažu kakvi oni realno nisu. Tu je i funkcionerska kampanja gde vidimo da hajde što privatne televizije krše određene kodekse, pa se predstavljaju kao neka vrsta produžene ruke predsjednika jedne partije i njegove partije. Ali u javnim servisima mi vidimo da tokom i predsjedničkih izbora i gradskih izbora u Beogradu, da to su vrlo važni izbori zato što znate da su promene u Srbiji 96. 2000. godine, ako hoćete, i 2004. i 2012. sve pošle ili od predsjedničkih izbora ili od gradskih izbora. Tako da, u takvim uslovima mi smo videli da tokom protekle godine do vrhunca je došla zloupotreba medija i videli smo da vođe opozicije su u odnosu na Aleksandra Vučića bile prisutne pre svega u medijima koji su u javni servis, odnosno još uvijek su pod nekom državnom kontrolom, bili su više od 120 do 130 puta manje prisutni. I vrlo često, naravno kad uzmemo obzir ove privatne paradržavne medije, kažem paradržavne, ili država vrlo često jako štedro finansira, nešto smo pominjali, ali bilo bi dobro da se jedna istraga izvrši o tome. Čak ja bih volao da to bude istraga koju pokrene sud, odnosno tužilaštvo. Uglavnom, ili su negativni ti segmenti koji su posvećeni malo, koji traju malo, ali odnosno kratko traju, koji su posvećeni vođama opozicije i opoziciji, ili su potpuno neutralni. E sad, Napredni klub je naravno pratio još jednu, odnosno autori izveštaja su pratili još jedan segment svega, a to je pitanje privatizacije medije. I mi vidimo postepeno, i to se posebno jasno kada su organizovani neki lokalni izbori vanredni, kako su bili u Pećinci, u Svetogorskoj Palanci i tako dalje, mi vidimo da polako nastaje jedan niz od, mi smo procenili da ih ima 60, a čujemo da se ide ka tome da bude 100, televizija, radija, novina, portala, koje kupuje izvesna grupa ljudi koja... Možda su oni nezavisni, možda oni nemaju veze s politikom, ali njihov um je um Aleksandra Vučića. Njihov interes je interes Aleksandra Vučića. Dakle, tu vrstu totalitarne svesti, ako je ona postignuta kod privatnih lica, mi to nismo videli stvarno od vremena totalitarnih režima u Nemačkoj i Sovjetskom savezu. I potpuno je promenjen rečnik. Dakle, kao što je Milošević u režimu u vreme agresije NATO-a, ja ću reći da to možda nije bilo pristojno, ali je možda bilo razumljivo. Promenili su potpuno kodeks i način obraćanja javnosti, pa su imali izraz kako se zove, kako nazivaju Billa Clintona, kako nazivaju Javiera Solanu i tako dalje. Ovi mediji su stalno u tome i naravno njihov neprijatelj je opozicija. I umjesto da izađemo iz mentalnog građanskog rata, iz koga smo pokušali izađemo od 2001. i 2003. godine, mi se sistematski od 2014. i prvog trijumfa Vučićevog ličnog polako vraćamo u jednu vrstu potpuno lažnog, generisanog građanskog rata. Jeste, Mađarska ima vlast koja je u priličnoj meri autoritarna, možda više autoritativna nego autoritarna, i Poljska, ali tamo se ne stvara od strane vlasti
tamo vlast pokušava da objedini narod, možda na loš način. Ovo što se ovde dešava možda liči na Tursku. Dakle, polako, čitava opozicija dobija obrise nekakve gulenističke, oni su neprijatelji države, neprijatelji naroda, dobro svećom nisu neprijatelji vere ovde, ali verovatno će i do toga doći u jednom trenutku. Tako da, napredni klub, odnosno autori ovog izveštaja, dali su, pored toga što smo se oslonili na određena istraživanja i analize statističke, mi smo pokušali da damo i sugestije. Dakle, opozicija će u narednom periodu morati da razmisli da li treba da ide na izbore u kojima su joj noge vezane i vladajući režim ima prednost na 100 metara od 70 metara. To je naravno na vođama opozicije. Ono što je nama bitno, to je demokratija, demokratske ustanove i budućnost države. Svakako da još na onim demonstracijama koje su pokrenuli građani posle predsjedničkih izbora, pokrenulo se pitanje REM-a, radio, javnih servisa i tako dalje. Izvesno je da nam ovde prvo treba određena revizija medijskih zakona, kako bi bili uspostavljeni zaista nezavisni državni mediji. Zatim potrebna nam je revizija privatizacije u medijima. Dakle, država mora da izađe iz medija. Moramo da vidimo šta to rade mediji. Dakle, nismo mi protiv privatnih medija. Naravno, država treba da izađe iz vlasništva u medijima. Naravno da mediji imaju pravo da i vlasnici medija da se opredele, ako žele da se opredele, ako misle da je to njima korisno. Ali nemaju pravo da krše zakone. Nemaju pravo da krše pravila izbornog predstavljanja. Nemaju pravo, mi smo postali zemlja pornografije. Mi smo jedina zemlja u regionu u kojima tokom dana se puštaju reality. Čak i u Bosni i Hercegovini, koja je po mnogim parametrima iza Republike Srbije, u Crnoj Gori Mila Đukanovića, jednoj autoritarnoj državi, bez nade u demokratizaciju, koja 30 godina nije imala, ne 30, od 1938. godine nije imala promenu vlasti. Dakle, čak i tamo ne dolazi do takve zloupotrebe privatnih medija kojima vlast čini uslugu omogućavajući im da krše prava građana, pravo na pristojnost, pravo na miran život, pravo na pravu i pravovremenu informaciju, da bi onda vlast pomagala medije koje nju pomažu. Dakle, to je jedna simbioza koja liči na one kamora simbioze i mafijaške one hobotnice i to treba da se razbije i to treba bude, po našem uverenju, jedan od zahteva ne opozicije, već demokratske javnosti. Dakle, pored toga, neophodno je da postoji određen dijalog između nevladinog sektora i vlasti. Ne može vlast da bude stalno u sukobu sa Udruženjem novinara Srbije i sa Nezavisnim udruženjem novinara Srbije. Tu nešto nije u redu. I konačno, potrebno je javne servise vratiti građanima, a ne da javni servis bude port parol jednog čoveka, koliko on god bio važan, koliko god on bio izbor većine građana, koliko god on bio istorijska ličnost kakvu nismo videli i niti čitali o njoj. I prosto, ja verujem i nadam se da ćemo, pošto već sad počinjemo da pripremamo izveštaj za sledeću godinu, da ćemo sledeće godine moći, pored boljih vesti, da kažemo da je deo tih rešenja i primenjen. Hvala vam. Gospodine Jeremiću, izvolite. Hvala vam puno i još jednom zahvaljujem na ovoj privilegiji. Ovo je zaista jedan izuzetno temeljno pripremljen dokument koji ima istorijski osvrt. Mislim da je važno staviti stvari u kontekst, u evolutivni kontekst, a verujem da će ovaj izveštaj i tekako biti bitan ne samo za istoričare budućnosti koji budu analizirali ovaj period, ja verujem da će biti i bitan dokument u procesima lustracije za koju će se Narodna stranka zalagati i nakon što dobije poverenje građana da ovom zemljom vodi u, ja se nadam, ne toliko daleko i budućnosti. Kada govorim o lustraciji, tu pre svega mislim na lustraciju onih koji su zloupotrebili u određenim slučajevima na prilično dramatičan način državne resurse, pa i u kontekstu stvaranja ovakve katastrofalne medijske slike koja je najbolje lice, da kažem, karakterističnije lice ove vlasti. Stvar koja se najlakše vidi, stvar koja se najteže, da kažem, prikriva i zabašuruje kada se vode razgovori sa strancima i u
to se i prilično dobro vidi u najnovijem izveštaju Evropske komisije, koji je sve u svemu prilično obeshrabrujući za Srbiju, ali verovatno najoštriji rečnik, i to kažem kao neko kome nisu do kraja nepoznati ni diplomatski odnosi, ni diplomatski način komuniciranja, ni birokratski izveštaj koji sastavlja recimo Evropska komisija, najdirektnija formulacija manjka bilo kakvog napretka u Srbiji u poslednjih godinu dana je upravo u domenu medijskih sloboda, odnosno sloboda izražavanja. To je po meni jedna imanentna stvar ove vlasti, karakter ove vlasti je totalitaran, informisanje je zapravo prvo na udaru kada dođe do uspostavljanja takve vrste totalitarizma, s obzirom na to ko je na čelu piramide vlasti, to naprosto i ne treba da čudi. Ministar informisanja iz 90. godina je i dalje ministar informisanja u Srbiji, uz to obavlja i još po neku drugu funkciju i predsednika vladajuće stranke i predsednika Republike i mnogih drugih stvari, doduše neformalno, i zato ne treba da čudi, ali treba da brine ovaj izveštaj Evropske komisije. I zaista je prilično zapanjujuća reakcija premijerke Srbije Ane Brnabić juče na pitanje novinara o problemima u slobodi medija koje su navedene u izveštaju Evropske komisije. Ona je uspela da sa potpuno mirnim licem, bez da napravi grimasu, kaže da ona apsolutno ne vidi nikakav problem kada je reč o slobodi medija. To nije izjava koju treba tek tako olako, preko koje tek tako olako treba preći. Mislim da bi proces lustracije u Srbiji trebalo da bude izuzetno sveobuhvatan nakon promene ove vlasti, da nam se više nikada ne dogodi da neko na toliko dramatičan način zloupotrebi državne institucije i vlast. Ja sam dosta često bio na udaru ovih medija o kojima je profesor Antić govorio, još u prethodnoj godini i za vreme trajanja predsjedničke kampanje. Te stvari se nisu bitno promenile nakon kraja predsjedničke kampanje. Ja sam optuživan kao jedan od lidera opozicije i da sam umešan u ubistvo gardista, da sam lider muslimanskog bratstva u Srbiji, da sam član sam zemunskog klana, moja supruga je, to verujem da ste čuli i vi, optužena da je na čelu narkokartela, najvećeg narkokartela na Balkanu. Za to prosto niko nije odgovarao, iako smo mi pokušali da na sudovima nađemo pravdu. Moja supruga je inače tužila Milenka Jovanova, sud je odbio taj proces. Dakle, možemo da zaključujem ili da ne postoji sloboda pravosuđa u Srbiji, ili da je moja žena zaista na čelu najvećeg narkoklana, u kom slučaju me izuzetno čudi što policija i tužilaštvo nisu preduzeli nikakve mere protiv toga. Ako neće da preduzmu protiv onoga koji je takvu stvar izrekao, onda je verovatno on bio u pravu. Ako je bio u pravu, onda zašto policija i tužilaštvo nisu reagovali da suzbiju te kriminalne aktivnosti moje porodice. Uopšte, zbog čega niko iz države, niko iz tužilaštva nije reagovao da bi suzbio bilo koje druge kriminalne aktivnosti mene lično, o kojima se svakodnevno u medijima govori. Naravno, to govorim sa određenom dozom sarkazma, jer mislim da je više nego očigledno da se većina medija, što državnih, što paradržavnih, koristi širenjem neistina. I za to ne podnosi bilo kakve konsekvencije, ni političke, a ni pravne, i to je nešto što u normalnom i uređenom sistemu mora da se promeni. Takva vrsta funkcionisanja države nije u skladu sa
modernim evropskim standardima funkcionisanja jednog društva. Prema tome, ovo je jedna od stvari, nažalost samo jedna od stvari, u kojima se Srbija rapidno udaljava od evropskih standarda. I možda ovo nije prilika da se o tome govori, ali budućnost evropskog procesa je, između ostalog, i zbog toga izuzetno upitna u ovoj zemlji. Naravno, postoji i geopolitička konstelacija i politički razlozi u okviru Evropske unije, zbog čega je ta integracija Zapadnog Balkana pod znakom pitanja, ali ovo je svakako jedna od tih. Ja sam na čelu jedne opozicione parlamentarne stranke, ona možda nije najveća stranka u Srbiji, možda čak nije i najveća stranka opozicije, možda i jeste, to je sad jako teško proceniti, ali ja, polazeći od svog primjera, ja nikada nisam dobio priliku da se obratim na javnom servisu Srbije. Želim da kažem i da ja uredno i pismenim putem od osnivanja Narodne stranke ljubazno molim direktora javnog servisa Srbije da mi primi na razgovor. Do sada sam uputio 7 pisama. Ni na jedno mi nije odgovorio. 7 pisama, od svake 2 nedelje šaljem pismo, poštujući njihovo vreme i njihove obaveze u nadi da će biti u prilici da me prime, da porazgovaramo o modalitetima saradnje u budućnosti. Takve pisma sam pisao ne samo gospodinu Bujoševiću, već i gospodinu Vučiliću, koji je u večernjim novostima, gospodinu Rakiću, koji je u politici, to su takođe mediji sa državnim kapitalom, gde država ima formalno upliva i upravljanje. Dakle, preko 20 pisama sam poslao i ni na jedno pismo nije odgovoreno. Nisam tražio ništa više osim 15 minuta vremena za razgovor. Nisam čak tražio ni da se pojavim na javnom servisu. Samo sam tražio da sa njima razgovaram. Ja ću nastaviti da im pišem, ta pisma biće deo dokumentacije koje će državne institucije, relevantne državne institucije, sagledavati jednog dana u procesima lustracije i drugim procesima koji moraju jednom da se odviju u ovoj zemlji i za koje će se Narodna stranka zalagati. Ja se nadam da u nekom trenutku u budućnosti će biti moguće da se pojavim na bilo kom mediju sa nacionalnom frekvencijom. To trenutno lideri opozicije ne mogu. To mogu politički lideri kosovskih Albanaca. Ramuš Haradinaj može da se pojavi na nacionalnoj frekvenciji. Lideri opozicije u ovom trenutku to ne mogu. Uz svo dužno poštovanje kritikama medijske slike u Srbiji pre 2012. godine, ona je bila daleko od sjajne, nemam nameru da bilo koga branim, u tom smislu, to nije naravno bio sastavni deo mog posla kao ministra spoljnih poslova, ali razumem kritike koje se upućene u tom pravcu. Opozicija je ipak mogla da se pojavljuje na RTS-u i na drugim državnim medijima. Profesor Antić je pomenuo konkretno predsednika Vučića. Ja znam, to bi sam baš razgovarao sa mojom suprugom. Moja supruga je, kao što znate, vodila dnevnik RTS-a. Više puta je opozicioni lider bio u dnevniku. Zamislite da se pojavi u dnevniku neko od opozicije. Jako teško mu je zamisliti da se pojavi bilo gde i u bilo kakvom kontekstu na RTS-u, neko iz opozicije, a zamislite kao gost u dnevniku 2 na RTS-u. Prema tome mislim da nisu usporedive situacije. Ponavljam, ima prostore za kritiku, dozvoljavam kritiku, ona je, čak neka od tih kritika je vrlo dobro obrađena i u ovom izveštaju u okviru istorijskog osvrta na situaciju o stanju slobode medija, ali zaista mi se nikada do sada, a prolazili smo kroz teške trenutke, nismo suočavali sa ovakvom situacijom kada je reč o slobodi izražavanja u Srbiji. Konkretne političke preporuke
koje se nalaze u izveštaju naprednog kluba su izuzetno vredne pažnje. Ja ih u potpunosti podržavam, uključujući neophodnost preispitivanja procesa privatizacije medija koji se desio u poslednjih niz godina, ne samo za vreme trajanja ove vlasti, već i one prethodne. Potreban nam je novi set zakona o medijskim slobodama, kao što ovaj izveštaj preporučuje, i to je nešto sa čim se u potpunosti slažem. I možda i najvažnije, zaista obnova i osnaženje institucija i uspostavljanje istinske nezavisnosti tih institucija koje se bave ili koje su naslonjene na pitanje sloboda, vladavine prava i slobode izražavanja. I na kraju, conditio sine qua non, to je istinska nezavisnost javnog servisa. U politici se možete, naravno, ne slagati, možete se čak i žusto suprotstavljati određenim političkim stavovima, ali esencijalni element normalnosti u jednoj državi, normalnosti u jednom društvu je kapacitet da to svoje neslaganje na jedan civilizovan način saopštite, da mišljenja suočite, da sučelite sa predstavnicima vlasti. To ovoga trenutka u Srbiji nije moguće. Za više od godinu dana mog angažovanja u domaćoj politici, a za 6 meseci mog angažovanja na mestu lidera jedne političke stranke, opozicione stranke u Srbiji, do sada nijedan jedini predstavnik vlasti nikada nije pristao da sa mnom javno ukrsti mišljenja na bilo kom mediju. Nijedan jedini put. I to je zaista zaprepašćujuće. To se ovoga trenutka ne dešava ni u jednoj drugoj zemlji Evrope. Čak ni u zemljama gde postoje razlozi za zabrinutost kada je reč o fundamentalnim slobodama. Ja koristim i ovu priliku da uputim javni poziv i molbu bilo kom predstavniku opozicije, uključujući i čoveka koji me često uzima ust, a to je predsednik Republike, da na bilo kom mediju suoči sa mnom svoje mišljenja na bilo koju temu. A ponavljam, često me uzima usta, često komentariše moje izjave i čak se i dešava da na određenim medijima sa nacionalnom frekvencijom polemiše sa mnom putem fingiranog video linka. Jer pusti snimak nečega što sam ja rekao i onda sa mnom raspravlja u mom odsustvu, a pred kamerama televizije sa nacionalnom frekvencijom. To je zaista ispod svakog civilizacijskog nivoa. I na kraju hoću da kažem da jedna od retkih medijskih stanica koja dozvoljava nastup opozicionih činilaca, to je televizija Naša, ona je, vidim, ovde prisutna, jedna je od retkih medija koji su se inače ovde pojavili, što isto tako govori o stanju medija i medijske slobode u Srbiji, je to što je na njihovim talasima, na njihovim frekvencijama, na njihovom programu, ako hoćete, dozvoljeno izložiti mišljenje koje je suprotno stavovima vlasti, se suzbija u kapacitetu da svoj program isporučuje gledaocima. Bez ikakvog razloga skida se sa kablovskih operatera gde je vlast vlasnik, gde je država vlasnik, tu mislim na Telekom Srbiju, pre nekoliko meseci i na PTT. Dakle, ukoliko ste kritični, bez obzira koliko ste mali, bez obzira što nemate nacionalnu frekvenciju, ukoliko kod vas sme bilo ko da se pojavi, koji je spreman da kritikuje vlast, tada se čini apsolutno sve da se suzbije vaš kapacitet da stignete do građana ove zemlje. To je nešto što će se kao bumerang na kraju
vratiti ovim vlastima. To možda daje određene rezultate na kratak i na srednji rok, ali uopšte tenzija koja se time istinski generiše u društvu i u političkom životu je takva da sam ja apsolutno uveren da će to na kraju krajeva eksplodirati u lice onima koji na takav način pristupaju ovom pitanju. Ja mogu da kažem da sam izuzetno srećan što smo dobili ovaj izveštaj Naprednog kluba, ne Narodne stranke. Nije tajna da Napredni klub i Narodna stranka blisko sarađuju, da delimo mišljenje, da imamo visok stepen razumevanja za jedan značajan broj političkih stavova, ali ponavljam, ovo je jedan nezavistan izveštaj, jedan objektivan izveštaj. Ukoliko niste spremni da mi poverujete na reč, ja vas pozivam da ga detaljno pročitate. Ovde su fakti, istorijski i aktuelni fakti koji u mnogome osvetljavaju situaciju i daju realnu sliku stanja koju imamo. Hvala još jednom profesoru Antiću i hvala Naprednom klubu na ovom izuzetnom zalaganju. Komentarišete to što PSG ne želi da prihvati predlog gospodina Đilasa? Politika je živ proces i tu dolazi do razmimoilaženja, razgovora, ponekada ima i neslaganja. Konkretno mislim da je u ovom trenutku neophodno ohladiti glavu, smiriti strasti, racionalno prići problemu koji je pred nama. Ja sam lično mišljenja, Narodna stranka je mišljenja da je neophodno pronaći efikasnu formu zajedničkog delovanja cele istinske opozicije. Kad kažem istinska opozicija, mislim na sve one koji su spremni da se obavežu da ni na koji način i ni u kakvoj formi neće sarađivati na bilo kom nivou sa ovim režimom, koji se slažu oko fundamentalnih principa neophodnosti vladavine prava, zaštite prava i sloboda građana i vođena jedne drugačije politike odnosno na ovu koju smo danas imali priliku da delom diskutujemo na ovoj konferenciji za štampu. Mislim da ima trenutno na stolu više ideja o tome kako bi mogla da na zajednički način deluje opozicija. Sve ideje su dobrodošle koje dolaze od aktera koji, kažem, možemo ubrojiti u iskrenu, istinsku opoziciju. Narodna stranka će učiniti sve da se pronađe zajednički imenitelj. Od samog osnivanja stojimo čvrsto na poziciji da je neophodno pronaći modalitet zajedničkog delovanja. Ja sam uveren da ćemo taj modalitet pronaći i da neće biti, da kažem, trajnih prepreka u pronalaženju takvog modela. Kada se svoje vremeno izbacio iz DS-a, pravilnja mu rekli da laže oko iznosa vaših troškova u jedini Ja se izvinjam, ako dozvolite, kao domaćini, ovo je tema posvećena nečem drugom. Ja sam pre godinu dana tražio da me zaštite ustanove koje treba da se bave slobodnim informisanjem upravo od vaše televizije. Zato što je vaša novinarka uzela moju izjavu za vašu televiziju, onda je predala televiziji Pink. Pritom mislim da je to tema, a mislim da je tužno da dođete sa pitanjem koje nije na latinskom ni na etruskom i čitate ga. Znate, srpski je ipak vaš prvi jezik. Tako da predlažem da neko drugo pitanje postavite. Meni je blizak čitav ljudski rod. Dakle, ako mene pitate i prinesite to tamo na studiju B, gospođi Vučićević, ja volim sve ljude sveti. Prema tome, meni su lično, Čedomir Antić su bliski i Vučićević, ja na vas ne vređam. Bog da znate kada sam ja kad vređam. Mene su toliko veliki ljudi tužili za uvredu i klevetu. Vi... Ja sam drago, postavio sam pitanje gospodinu Jeremiću. Da, dobro, ali pretpostavljam, mislim, njegovo je pravo da vam odgovori ako želi, ali pošto smo mi domaćini, ja ga molim da vam ne odgovori, zašto mislim da to nije tema. Da. Dobro, možete posle, da. Posle... Mi je jako teško da ne ispunim želju
Gospodin Antić, s obzirom da me on pozvao ovde, ali razumem vas i razumem vaše pitanje i ovde se... Kraju krajeva ono je legitimno, a... Ovde se... Izvinjam se. Uprosti. Ja verujem da ćemo pronaći način da prevaziđemo bilo kakve neslaganje ili razmimoilaženje između bilo koga. Iz, u ovom trenutku iz opozicije potreban nam je zajednički nastup i ponavljam, mi ćemo sa svoje strane učiniti sve da se formira na koji način, u kom obliku, vidjet ćemo još, ali da se zajednički nastupi u danima, u nedeljama, u mesecima koji dolaze i gospodin Janković i gospodin Đilas su izuzetno prominentni akteri i verujem da će sve razlike u budućnosti biti prevaziđene. Ponavljam, mi ćemo sa svoje strane učiniti sve da do toga dođe. Ja bih samo se podsjetio, eto možda za kraj, jedne situacije koja je mnogo starija od ovog mog problema od pre dve godine sa studijom B, a to je davne, 1998. 99. 2000. Ja sam bio portparol Demokratske stranke, bio sam poslednji portparol te stranke dok je Zoran Đinđić bio živ, on posle nije imao portparole u stranci. Verovatno zbog mog dobrog učinka. Međutim, sećam se da tokom te najteže godine, kada je upravo gospodin Vučić bio i ministar informisanja, Demokratska stranka koja je bila, uprkos tome što je bojkotovala izbore, bila je parlamentarna stranka u Saveznoj skupštini SRJ Jugoslavije, nikada nije bila predmet vesti, niti bilo koje emisije RTS-a, izuzev što su je napadali neprekidno. I čak jedna emisija na RTS-u, bez reči, kao svoju špicu imala je snimak u kome jaje pogađa glavu Zorana Đinđića. I onda su to vraćali nazad, on je, padalo je to jaje na njega, on se vraća i tako dalje. To je nekom bilo smešno, nekom tamo Milanoviću ili Vučeliću, ne znam kome već. I čak i u toj situaciji, jula 1998. godine, na dan kada su albanski teroristi upali u Orahovac, RTS je poslao na Skupštinu Demokratske stranke svoje kamere. Danas, evo, gospodin Jeremić vodi jednu opozicionu stranku, ja pratim koliko mogu, nisam čuo se tako nešto desilo. I tragično je što na čelu RTS-a sedi gospodin Bujošić, koga se ja sećam iz vremena kada smo se skupljali da ga štitimo, koji je bio jedna od žrtava tog zakona. Ali vremena menjaju ljude i, nažalost, najviše slabosti i kukavičluka ljudi pokažu u vreme kada nisu pod direktnim pritiskom, već kada ih prosto sudbina dovede dotle da pomisle da je vrlina i sloboda, da su nešto relativno i nešto što se može izračunati u moći, privilegijama i novcu. Hvala. Ako dozvolite, primetio bih da, ja se jako dobro sećam te špice i uopšte načina na koji se tada RTS odnosio prema opoziciji i zaista sećam se sam mislio da gore od toga ne može čovjek da zamisli. Ali izgleda da ipak može. I ja ne znam koliko ste gospođice, vi, gospođo, oprostite ako sam pogrešio, dugo na Studiju B, prošle godine Studiju B ima jedan serijal, to je išlo više epizoda o meni i o mojim krivičnim delima. Je bilo more. Napravljene specijalne emisije, išlo je nekoliko epizoda. Čak su i novinari bili slati u predstavnici regiona da razgovaraju o meni sa ljudima. To je, pretpostavljam, dosta uloženo u jednu takvu emisiju. To je u tu produkciju, to je mnogo puta pušteno na Studiju B. Ja i dalje ovde sedim da je bilo šta od tih stvari bila istina, ja ne bih smeo da budem na slobodi. Protiv mene nije pokrenut ni jedan jedini postupak za sve ono što je bilo tamo. Tako da, eto, čovjek bi možda imao razloga da bude ogorčen, ali danas smo ovde na konferenciji za štampu i svako ima pravo da postavi, naravno, bilo kakvo pitanje.